Ideja ove radionice i celokupnog projekta je da se na lokalnom nivou ljudima kojih se tiče politika razvoja sela i poljoprivrede predstave modeli koji se promovišu kroz Evropsku uniju, a to je koncept drugačijeg upravljanja. Sama radionica se zapravo temelji na nekakva, uslovno rečeno, dva posebna segmenta. Jedan segment je približavanje zapravo ideje o tome šta znače evropske integracije u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja i gde to zapravo ljudi koji su na samom terenu, odnosno na lokalu, gde trebaju da se uključe. I drugi nivo je zapravo prikazivanje tog jednog modela kroz takozvani lider pristup. Lider pristup podrazumeva upravo to da se nekakve lokalne inicijative artikulišu na lokalnom nivou kroz lokalne političke dokumente, pri čemu to više nije stvar samo lokalne samouprave, nego svih onih koji se tiče, dakle i nevladinog sektora i lokalne samouprave kao administrativnog sektora i privatnog poslovnog sektora. Srbija je još uvek na samom početku, a lokal je mnogo pripremljeniji, pogotovo ljudi na terenu, jer se ovakve inicijative kroz civilni sektor već promovišu izvesno vreme, rekao je Milić. Na nacionalnom nivou još uvek pripremamo, dakle uspostavljamo institucije i uspostavljamo zapravo taj nekakav politički okvir koji bi mogao zapravo da implementira te fondove koje nas očekuju kroz IPARD program, takozvani. To je zapravo predpristupni program za namenje za poljoprivredu i ruralni razvoj koji se zapravo od strane Evropske komisije dodeljuje svakoj zemlji koja je u predpristupnom periodu, dakle koja je kandidat za članstvo. Mi, kažem, još uvek u ovom trenutku ne imamo pripremljene niti institucije, niti političke okvira, ali zemlja se kreće u nekom dobrom pravcu, čini mi se da se pripreme. Radionica se realizuje u okviru projekta Podrška civilnog društva javnoj administraciji u IPA 2 ruralnom razvoju sa fokusom na meru 202, koji financira Evropska unija i Kancelarija za saradnju sa civilnim društvom. Projekat Podrška civilnog društva javnoj administraciji u IPA 2 ruralnom razvoju sa fokusom na meru 202 sprovodi Lider Plus Banatski Karlovac u partnerstvu sa Udruženjem građana Agromreža, Mrežom za ruralni razvoj Srbije i Udruženjem građana Ekotalas iz Zrenjanina.